Kako da tvog psa staviš na ignor, a da pritom ne kažeš gotovo ništa? Ja sam Nikola, veterinar behaviorista, edukator vlasnika pasa i profesionalni trener pasa. Edukovaću te da bolje razumeš tvog psa. Obično ljudi, kada pas radi nešto što se njima ne sviđa, oni krenu da viču na njega, da ga kažnjavaju, da ga udaraju, a zapravo ništa od toga nije prava kazna, jer vaš pas se može desiti u neku ruku da krene to ponašanje sve više i više da ponavlja. Za mnoge pse je svaka pažnja, čak i grdnja, i dalje nagrada. Ako ga grdiš, ti zapravo učiš da on nastavi, jer dobije ono što on želi zapravo, a to je tvoja pažnja. Psu nije bitno da li vičeš na njega ili ga hvališ, bitno mu je da mu se obraćaš. Jedan od načina kako možeš da ga ignorišeš, a da to urodi plodom, jeste tako što ćeš okrenuti, na primjer, glavu u stranu. Pas pikira gde je tvoj nos i zapravo na taj način on gleda da li ti njega gledaš ili ne. Tako da ako zalaje na tebe jer hoće nešto od tebe, ti samo možeš da ga pogledaš i okreneš glavu u suprotnu stranu od njega i kažeš mu: čuo sam te, ne zanimaš me. Može se desiti da on pojača ako si ti to do sad nagrađivo, ali kroz par dana on će prestati tako ponašanje da ispoljava jer ti ne obraćaš pažnju na to ponašanje. A ti, koje si ponašanje neželjeno kod tvog psa nagrađivo, nesvesno? Napiši mi u komentaru. Neke od osnovnih stvari prešli smo u knjizi Moja prva šapa i prva pomoć za štene u treningu. Pogledaj i ti ove knjige u opisu našeg profila su.